Ali se meni dopao taj Sotir, Soća, prvo i naziv taj kome je svaki dinar važan, svaki ar zemlje, kuća, žena koja je u stvari davao svojevrstan južnjački komentar pravi na sve što se dešavalo. Soćo, zašto uzdisaš, bro? Žao mu za vino. Ne, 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 ne mi je žao. Ne. Ja sam danas srećan čovek. Ja sam ovaj dan dugo čekao i dočekao. Možda! Ne ovaj dan kako sam ja mislio. Možda ovaj dan trebalo i ranije da dođe. Možda nije onako kako je stari tatko zamišljao. Jer da je sreća, ja sam mogao već i Nunčići da vodim za ruku. Posle treninga dođem do njega, onda sednemo, klopamo, onda se ispričamo. Onda on uglavnom legne da dremne, ja sam gledao ta crtača još uvek, mislim, bio sam dete. I probudi se, čak smo gledali zajedno, navukao sam ga da gleda Samuraj Jacka, koji mu se zapravo svideo. Mi smo često komentarisali o toj seriji i o svemu tome. Bilo je, da kažemo, taj jedan ritual je bio nešto što nikad neću zaboraviti, nešto što mi je ostalo i što mi dan danas fali. Nema nedelje. Uh-huh. Nedelja kao dan. Nema nedelje da mi unuk ne dođe na ručak. Ja spremim ručak, onako kakav on voli, mi sedimo zajedno, nekad i čerka, naravno, ali on je obavezan. Boga ti, jeli mali, što si ti tako prožgazio, a? Uostalom, ja mu uvek platim, jel da ja mu dam po nešto. Evo i sad mu dajem, drži. Jeste, uvek mi dam. Evo ti pet. Ne, ne primaj to, niste njegov sluga. Pa ko je ovaj? Ili koji si ti? Dobro, jel hoćeš ili nećeš, vidi. Ja, čujete vi šta vam ja govorim, šta? Ostavite nas već jedan put na miru. A ma koji si ti? Ma koji je ovaj ljudi? Koji? Kako, ko sam ja? Ja sam inženjer, gospođi Ing Milinković. Dipling, pardon, Dipling.